Veliki pozdrav, dragi prijatelji. Evo, ja sam danas kod Radovana u Bariču. Probamo ovu letvu. Stvarno, ja sam prezadovoljan. Radi čisto i kad se pojača i na maloj snazi i kad se pojača, znači što danas svi sviraju jako i prejako, ne izobličava, to je meni najbitnije, da onaj prirodni zvuk ostane i kad se pojača. Evo, ja ću vam odsvirati i otpevati jednu mnogo skupu pesmu za sve vas od srca. Veliki pozdrav od mene i od Radovana. Živi bili. Pa kaže. Eto, topla preporuka Radovane ML letve za harmonike.